Dobar dan, predražne, novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća, zec beli sreću deli. Eto, i miš beli sreću deli, isto tako, ponekad. A sad neki glodari u pitanju, samo da ustanovimo koji je, da li je miš, da li je pacov, da li je zeka ili je možda nešto drugo, o tom potom. Ja čitam, vi ste u Inatu objavili jedan zanimljiv članak koji baca potpuno novo svetlo ili možda rasvetljava situaciju koja se desila 3. maja u Ribnikaru. U svakom slučaju, ja bih te zamolio da ti nama prepričaš taj članak, a naše slušalce bi uputili da lepo to pročitaju na Tenane nekoliko puta. Možda će uspeti da razumeju šta se zapravo desilo tog 3. maja, a što mnogi ljudi ezoteristi tvrde da su mi sad u ovom maju prešli neku tačku posle koje nema povratka i vidimo na kraju krajeva da se neke stvari odvijaju nevjerojatnom brzinom. O čemu se tu radi? Pa prvo, ono što sam ja napisao, da kažem, je onako što bi naš narod sad prosto rekao, jedna teorija zavere, ali teorija zavere u kojoj sam ja ubeđen da ima, kako bi ti rekao, mnogo osnova, a to je da iza ubistva u školi Ribnikar, da ga nazovemo masakru u školi Ribnikar u daljem tekstu, stoji sekta i ezoterija. I da to nije, ako ga porediš sa ovim, ne znam, ubistvima u Americi, gde stalno idu neka poređenja sa tim ubistvima u Americi koje se dešavaju tamo po njihovim koleđima, da praktično mislim da ovo što se kod nas desilo gotovo nikakve veze sa tim ubistvima nema. Između ostalog, pazi, prvi je komentar bio da je kad ti porediš, što možda i nije bitno, ali je zanimljivo od tih, ne znam, 20 koliko je bilo ubistava tih, koliko ih ima u Americi, tih školskih, vrlo je zanimljivo da se tamo nikada nije desilo da ubica preživi to. Nikada. A jel on isto strada sa ovim svojima, a ovde se prvi put se dešava što je čak i na zapadu bilo veliko iznenađenje da mi imamo dvojicu masovnih ubistava gde obojica prežive vrlo, mislim ovako da kažemo, samo statistički zanimljivo. Ali ovaj tekst koji sam napisao i koji je već prenet na nekoliko drugih portala i već me zovu masovno i mislim, ajde da se ne hvalim time da je ovo, od kad ja pišem, pišem možda 20 godina, tekst koji je izazvao najviše interesovanje i polemike, jer ipak se tvrdi čak u naslovu da je Sintološka crkva iza masakra u Ribnikaru. Ali ja sada moram tebe tu da istaknem, jer ja u ovoj celoj priči nisam, da nije tebe znao taj jedan egzoterijski element, a o tome, a to što uopšte nije nebitno po meni sada, a to je neka praistorija tog mesta na kome je ubistvo napravljeno. Ja to nisam znao, međutim, o tebe sam čuo, pošto si ti, ajde da te tu bar nahvalim, ekspert bar za ta istorijska zbivanja, što bi se reklo početkom 20. veka, majski prevrat i ono što se pre i posle toga dešavalo, koliko znam, tebe je to uvek zanimalo i tu ti znaš mnogo, mnogo, mnogo više detalja i podijenosti nego prosečan, što bi se reklo, Srbin. I onda si ti meni skrenuo pažnju na neke izuzetne zanimljive podatke, čak je mene, na primjer, jedan od ovih koji je pročito, pa kaže odakle ti sve to, odakle sve znaš, gde si to saznao i tako dalje, pa ja sad ne mogu da kažem da mi je to prijatelj Nenad to rekao, ili mogu, sve jedno, ali ja polazim od toga, sad bi ovo vezao što nisam napisao u tom tekstu, ali je meni zanimljivo u vreme, u komunističko vreme, ja počeo da radim u nekoj firmi. I u toj firmi se, onako, znaš kako, kancelarija velika, nema se mnogo posla, pa onda pričamo razno razne priče, onako, ko u kafani. I krene priča o Krcunu, i čuvenom Krcunu, i o tome kako je on poginuo, sad ne znam koliko znaju naši slušalci, znači Krcun je bio najpoznatiji
jel tako, udbaš posle rata, kažu da je on, čak postoji priča da je on lično iz pištolja ubio Draža Mihajlovića, ali bio je okrutan onako obaveštajac i ovaj, verovatno mnoge ovaj, na duši ima mnoge ljude, takav mu je posao bio. I on je, kao, ne znam koliko znaju naše slušalci, valjda znaju, on je poginuo tako što je njegov službeni auto koji je išao Ibarskom magistralom ka Beogradu udario u drvo i on je poginuo, a ni jednog drugog drveta nema na 300 metara okolo. I on je baš u to drvo udario i poginuo. I onda i sada, pazi, postoje ovaj, veoma, veoma ozbiljne teorije da je to bilo ubistvo, iako i dalje ostaje zvanično. Ja mislim da čak i sad tamo pored Ibarske magistrale postoje neki kao spomenik obeležje gde je on poginuo. Međutim, mnogo je raširena bila ta teorija da je on ubijen. I sad kasnije je bilo i koga je ubio, da li vojna obaveštana služba, komu je namestio i tako dalje. Sve jedno. Ali hoću da ti kažem, mi pričamo o toj priči, izvini, vidjet ćeš kako ću to da povežem sa ribnikarom, mi pričamo sad tu priču i ovaj, u kancelariji, kao da li je ubijen, da li nije, i sad dobro, završi se ta priča, pričamo nešto drugo. Ali ja sam tu kao mlad, tad bio najmlađi, pa bio malo i najdrčniji, i ja sam tu ovaj, u to vreme bio protiv Krcuna i rekao da je to Đukela, da je to zločinac i hvala Bogu i da je poginuo i tako dalje. Dobro, i završi se ta priča i posle meni prilazi najstariji tip tamo koji je bio pred penziju iz Užica, pazi, čovek koji je, znači, zemljak ovome Krcunu, Slobodanu Penezeću. I on mi ovako kaže, dođi vamo, pa ne sme da mi kaže, dođi u ćošak i da kaže, slušaj sine, kaže, da ti ja nešto kažem, pod tim drvetom u kojem se on zakucao je sahranjeno 10 mladića koje je on ubio. I sada, pazi, ja u tu priču, kako bi ti rekao, ne verujem, razumeš, nekako ne verujem, ali ta priča pokazuje jednu mitologiju koja postoji u svim narodima sveta, pa postoji i kod Srba. O tome je, na primjer, pisao i u knjigama arheolog Janković, da ti imaš jedno veliko verovanje da neka mesta gde se neki zločin dogodio ili postaju ukleta mesta. Ili s druge strane, opet ako ti imaš neke mesta gde se dogodilo neko čudo ili nešto jako pozitivno, da ta mesta postaju sveta. I na tim svetim mestima se, na primjer, podižu crkve, obično i svetilišta. Ali postoje i ta ukleta mesta na kome je izvršen zločin. Tako je i ovaj moj iz Užica bio ubeđen iz te mitologije, razumeš, da na ukletom mestu ponovo nekad u istoriji mora da se nešto desi, jer je mesto tako. I onda si ti meni objasnio, pa sam ja od tebe čuo, razumiješ, i ispričao u tom mestu da je na tom mestu da je škola Vladislav Ribnikar, da su bile dve zgrade 1903. godine i u jednu zgradu je ranjeni Apis doveden, da upotrebim, izvini, taj izraz majski prevrat, možda ima neki adekvatni koji ti koristiš, ali ajde da koristi majski prevratom, tu je doveden ranjeni Apis. Ako je tu doveden ranjeni Apis, onda znaš da je to bila kuća iz koje su se najverovatnije pravile operacije za taj majski prevrat, a majski prevrat, da budem sad vrlo kratak, on nije bio, ako ti gledaš, na primjer, nažalost, u našoj srpskoj istoriji od pra Nemanjića, pa onda i ovih naših, da ih nazovem, savremenih vladara, od Karađorđa pa nadalje, pa do jadnog i Đinđića, ti si imao veliki broj puta da nam je vladar, šef države, ajde premijer, ne znam koga, ubijen. Ali u majskom prevratu smo imali, koliko ja, ajde, da me ti kao veći poznavalac istorije tu posle ne ispravljaš, ali smo imali, ako ne jedini, ali onda najveći primer ritualnog ubijanja.
Znači, nije to bilo kao ko Žinđića sad sa 300, sa 150 metara krkne ga nekom mečkom i ubije zato što je nekom smetao. Ovo je bilo ritualno satanističko ubijanje gde su leševi sečeni mačevima i u komadima bacani preko terase. Znači, to nije bila obična, kako bi ti rekao, za naše srpske pojmove likvidacija jednog vladara, nego je tu bilo umešano mnogo čega, ezoterije, satanizma i ko zna čega, a centar akcije je bio na mestu gde je sadašnja škola. A u zgradi pored, znači zgrada pored je bila vlasništvo, time ispravi ako sam tu malo omanio, znači zgrada je pored bila vlasništvo u to vreme ministra, jel beše, odbrane Cincar Markovića. Vojnog generala i ministra odbrane, vojnog. Ministar odbrane jeste koji je isto ubio. Tako sada zvalo, ministar vojni. Ministar vojni, general. I on je sam sekundu, on je osmislio planove po kojima je kasnije vođen prvi svetski rat i odbrana Srbije, ono čime se kasnije Putnik, koji je zapravo bio nesposoban, hvalio i tako dalje. On je neposredni idejni tvorac svega toga kako Srbiju treba braniti ukoliko se to desi. To je zasluga Cincar Markovića, kao i vojska koja je bila ustrojena, kralja Milana i njegova ideja, koja je zapravo, to je pobednička vojska iz balkanskih ratova i kasnije iz prvih. To je Obrenovićevska vojska, a ona 41. to je bila Karađorđevićevska, ona se pokazala kako je mogla da... Eto, povrati na ovom intervenciji istorijskoj, znači u susednoj kući, koja je opet deo ove škole sadašnje, na neki način, tako je, znači, tako je. To je bila, znači, vlasnik je bio znači ministar vojni, koga si sad opisao šta je bio, koji je isto likvidiran u puču, i ubijen je i njegov zet, a ćerka koja je ostala u toj kući, nije dozvoljeno da joj dođe babica da je porodi, i rodila je mrtvo dete. Znači, svi ti zločini koncentrisano, znači sva ta akcija satanistička, ritualna, je imala u stvari ovi, što bi kažli na engleski, headquarter, ili ti znači centar, na tom mestu gde je današnja škola. Onda, pazi, tu se sabiraju neke čudne stvari, a to je, na primjer, da je sada škola dobila ime po Vladislavu Ribnikaru, sada da nešto ne muljamo za njega, on je ovakav, onakav, ali zanimljivo je da je on živeo sve vreme u Francuskoj i da je odmah posle prevrata došao u Beograd i odmah od novih vlasti vrtoglavo napredovo i osnovo novu novinu. Znači, on je njih sve vreme podržavao inostranstvu i on je bio deo tih satanista koji su ritualno ubili kraljevski par, samo što nije bio tu direktno da ubija, nego je bio u nekoj organizaciji inostranstva. I znači, po njemu se škola nosi ime. Druga stvar koju sam ja tamo naveo je da sada, ja sam otišao čak na internet, znači kad ulaziš u tu školu, ona je od mene 5 minuta peške, ja sam ovde na Vračaru, znači piše krupno ogledna osnovna škola Vladislav Ribnikar, ogledna. Šta znači ogledna sad, pošto nisu, retke su škole ogledne, ja ne znam koliko ih ima, ogledna je ona koja je u stvari tu da se približi standardima Evropske unije, znači da valjda ima više tih kompjutera, da se modernije uči, kao da ne budemo zaostali, pa je to ogledna u nekim eksperimentima, i oni su kao ogledna škola imali prošle godine proslavu Noći veštica, kako se zove, Halloween party, koji nam je stigo sa zapada. Da ne govorimo šta su Noći veštica i šta se simbolizuju, ali ja samo da kažem, u Australiji gde sam ja bio, to je opšte popularan praznik, jel tako, i čiji su simboli veštice, kosturi, đavoli, one sablje, onaj mrtva koji nosi onu sablju smrti i tako dalje, znači taj dan se to slavi.
Sad, da li je to u prošlosti, što oni kažu, kod Kelta imao neko drugo značenje, pa je sad to preneseno i promenjeno, da ne idemo u istoriji, ali danas kad se slavi, znači slavi se uz mrtvačke glave, uz veštice i uz smrt. Zato je današnja proslava napravljena i oni su to u oglednoj školi napravili. To, eto, i sada to ti je neka pozadina što ja nisam znao, znači nevezano za ubistvo sada, to ti je situacija što bi se reklo pred ubistvo u toj školi. Znači ogledna škola napravljena na ukletom mestu sa i koje nosi ime čoveka koga bi ja nazvao satanistom. Znači to je situacija. I sada što ja u tom tekstu nisam napisao, sad mi postalo najveće pitanje, Nenade, od svih je, kada ti gledaš na primjer slične događaje u svetu, kad neki pobije nekoliko ljudi, jel tako, prvo pitanje koje se postavlja policija, prvo pitanje koje se postavlja je da li je taj imao saučesnike. To je prvo pitanje. Da li mu je neko pomogao u ovome što je uradio? To se prvo pita da bi se ti pohvatali kao neka grupa koja je to izvela. I danas posle je tako više od 40 dana od tog događaja, mi imamo zvaničnu verziju od policije da je ovaj dečko koji je imao 13 godina ili 14, manje od 14, sve, apsolutno sve uradio sam i da nikakvu podršku nije imao. E sad pazi, ako se ti staviš, Bože me oprosti, a tako se to radi kada si neki inspektor ili radiš to, pa kada se staviš na njegovo mesto, znači da on odlučio na primjer da pobije 5-6 svojih drugara iz odeljenja. Znači da bi napravio tu akciju, on mora, kako bi ti rekao, da ima ozbiljnu pripremu. Treba da nađe najbolje i najsavršenije oružje. Treba da proceni koje je najbolje vreme. Treba da oceni kad i kog će da ubije, kako će da dođe. Znači to je jedna akcija ozbiljna. Onda on treba da ode i da i na internete ili nešto da sazna i onda se pitaš, staviš sebe veliko pitanje, da li je ovaj mali to mogao da uradi, da nikog ne pita, da sam to sve uradi, da niko osim njega ne zna i da napravi celokupnu tu akciju. To je veliko pitanje. Moj odgovor je ne. Ne, on to sam tako nije mogao da uradi. I ja sam tamo u tom tekstu napisao mnogo nekih, kad se javljaju, to sam ja rekao i objasnio, kad se javljaju teorije zavere. Teorije zavere se javljaju kada neki događaj je, kako bi ti rekao, neobičajen i kada nekako nije ubedljivo objašnjenje za to što se uradilo i kad ima mnogo nekih neobičnih detalja. I tu ti je najbolji primjer kada je onaj organizator pedofilije, čije su mušterije bili Clintonovi i članovi kraljevske porodice, on je uhvaćen, znači čovjek koji ima direktne dokaze da su Clinton i njegova gospođa i članovi i brat pokojne kraljice, da su kod njega dolazili, da im ovaj pruža satanističko-pedofilske usluge, taj je odveden u najzaštićeniji i najznačajniji zatvor sa 5 kamera i tamo se obesio plafon. Sam, izvršio samoubistvo. E sad, pazi, po meni, ko veruje da je to tako bilo, on je budala. Zato ja smatram da isto toliko smatram za nekog za budalu da smatra da ova verzija događaja kao klinac uzeo pištolj, Katin otišao u školu, pobio 8 ljudi i sad ajde, zato što se iznervirao na svoje prijatelje koji su ga blago zajebavali u školu. Pazi, to je sad verzija koju mi imamo. Sad, šta je u cijeloj priči najčudnije? Najčudnije je to što sada opet ja prenosim šta sam čuo od stručnjaka i pročito, a to je da, i napisao sam u tom tekstu, da si ti, izvini, pazi, prvo da objasnim ovom narodu da i ti i ja imamo po troje dece i roditelji smo. I
ne znam za drugi narod, ali mi koji imamo roditelje i koji smo roditelji i kojima su deca prošli kroz tu školu, mi nismo mogli nikako da ne budemo duboko pogođeni emotivno tim događajem. I sada, i hoću da ti kažem, ja sad nekako, ali posle 40 dana, izvini što ovako pričam hladnokrvno, tehnički o tim ubistvima, ali to ne znači, ne daj Bože, da mi nemamo osjećaja prema toj deci, imali smo ga i bilo je tragično, ali evo došli su sada neka vremena da onako probamo hladne glave da analiziramo taj događaj. I sada šta je tu najčudnije? Najčudnije je da sam tu negdje sada čitao sada ovaj i komentare ljudi koji su stručnjaci. I ja imam ovaj brata od tetke, kako bi ti rekao, znači najbliži rod, koji je ovaj sportski streljač, kako bi ti rekao, bavio se time celog života i sjećam se da je on pucao iz tog pištolja. I čak mi je jednom rekao simpatičnu stvar da oni na treningu uzmu peglu i drže je kao pištolj, kako bi ti rekao, drže tako peglu ovaj, kao da drže pištolj jedno sat vremena da ojačaju mišiće. Pazi, da ojačaju mišiće. Znači on je bio ozbiljan i ja sam sada njega zvao i da ga pitam. Sad da se vratim opet, ja sam imao, izvini, ovaj prekid. Ali gledaj, kad je bilo ono srušenje kula bliznakinja u Njujorku, ja ne znam da sam već ovako izlapeo pa sam to već ispričao, ali ja sam imao priliku dva puta u životu, u zadnjih godinu dana, što je retka, bar za mene prilika, možda drugi imaju takve prilike, ja nemam, imao sam dva puta priliku da za stolom sedim sa čovjekom kome je posao da vozi Jumbo Jet. Pilot Jumbo Jeta. Jedan je radi za Katar, kad sam ga ja bio, a drugi radi za neku afričku kompaniju, vozi ove najveće Jumbo Jetove. Nađem pilote. I ja sada, kad sam čuo šta radi, ja odmah jednog i drugog pitam i kažem, molim te, brate, ti voziš, profesionalci, teraš taj Jumbo Jet, reci ti meni, da li je moguće da Arapin koji je bio samo u školi, koji nikad nije vozio, koji je bio samo na tom trenažeru ili ti kako se to kaže ovome simulatoru, da li on može sada da uđe u kabinu, izbaci sve i da krene i da udari onu zgradu? Jel može? I obojica ljudi mi onako kažu, ma jesi ti normalan, to je nemoguće, nemoguće. Ali hoću da ti kažem, dobio sam informaciju ne sa interneta, sa ne znam info ovog onog, nego sam našao ljude koji to rade, koji su bili sa mnom. I sada zovnem mog brata, znači koji je streljač, koji je pucao iz tog pištolja 1000 puta, zna svaku marku, bre, to mu je život bio. I on meni kaže, slušaj, sada u Srbiji da nađeš najboljeg koji je prvi ovaj, i najbolji pucač iz tog pištolja, kako bi ti rekao, i da on nađe najbolje oružje i zabere ga koje je, Bože me oprosti, za ubijanje i za tu situaciju. Znači da bude lako, ne znam, da malo trza, da je precizan na srednju veličinu i tako dalje. I da on ode u tu učionicu i da ima takozvane pokretne mete, jer su ova deca bežala, nisu oni stajale svi da ih ovaj gleda. I da ih ovaj gađa sa tog odstojanja. Ovaj najveći u Srbiji, ovaj najbolji strelac ne bi mogao da napravi taj rezultat ko što je ovaj klinac uradio. Ne bi mogao da napravi, kako bi ti rekao, taj uspešan rezultat da toliko njih pobije i što je najzanimljivije da njega niko ne dirne i da se preda. Znači to je, kako bi ti rekao, isto tako neverovatno kao i onaj što je Arapin koji je došao iz pećine i bio na 5 časova tamo letenja, uspeo sada da zaokrene avion, da ga okrene i da ga potrepi tačno u zgradu i tačno na mesto da će ovo da se stroka.
Znači, izvini što pravim to paralelu, znači najčudnije u cijeloj stvari je kako je on uspeo kao klinac koji to evidentno nije, ne znam koliko vežbao, možda ga i tata odveo nekad na streljanu, ali opet što je najzanimljivije bio je onaj izveštaj onoga glavnog na streljani da Mali nikad nije ulazio unutra da puca, nego je samo sedeo u kapiću. I to sad, ajde, da li je tačno ili nije. E sada, iz ovih svoga što sam ti ispričao, razumeš, ajde, tu imaš delove nekog mozaika iz koje treba da skup napraviš sliku. Ajde sada ti izleti sa nekom teorijom kako se to i zašto desilo. I onda sam ja izašao sa svojom teorijom. Znači, a sada na ovo tvoje, kako bi ti rekao, ja mislim ovako neskromno, da je ovaj tekst odličan i dobar, a ja ga pišem, po tome govorim, samo što se tu skupilo, kako bi ti rekao, našli smo se, Bog je ugodio da se nađu dva stručnjaka, ti za taj majski prevrat, a nema takih mnogo, ne kažem da si jedini, ali nije to neko polje, ti možda nađeš u vrh glave, ajde da te ne vređam ili da te ne hvalim, ali ne verujem da ima više od 20 ljudi u ovoj celoj Srbiji koji su baš toliko zainteresovani za tu temu gde si ti. I isto tako, ja verujem da nema više od dva čoveka, ako nisam jedini u Srbiji, koji se razume u saintološku sektu. Tu sam bio, to znam odlično. I onda ja imam svoje objašnjenje. Znači, Ron Hubbard, koji je navodni osnivač saintološke sekte, a u stvari on je samo izbačen da bude maneken, a ono sve što su radili, napravili, to je DIA, Defense Intelligence Agency, znači američka vojna obaveštajna služba, oni su stvorili osnovu tog saintologija i onda su ovog Rob Hubbarda našli i stavili ga i rekao vodi ti ovo, jer mi ne možemo mi sada kao državna vojna obaveštajna služba da se bavimo takim prljavim stvarima, nego nam treba neko ko će to da radi za nas. I tako je Ron Hubbard osnovao najgoru sektu koja na svetu sada postoji, to je ta saintološka. A pazi sada, to sam ti rekao isto ili ne, ali vrlo je zanimljivo da glavni, kad nekom kažeš saintolozi, ili ljudi koji malo znaju, odmah kažu Tom Cruise, ili ovaj, i koji je onaj drugi, John Travolta, jer su oni u stvari najpoznatiji kao manekeni te saintološke crkve, oni tamo ništa i nisu, nego su isto ko sada neki sportista koji reklamira Coca-Colu tamo, pa govi sad smatraju da on ne znam šta kod Coca-Cole, ne, ovi su manekeni, pazi, jesu oni članovi te crkve, ali tamo u hijerarhiji nisu nešto, ali su kao poznati likovi, najpoznatiji, najistaknutiji njihovi manekeni. Znači, kad nekog pitaš od našeg naroda, ako je bilo koji čuo za saintološku crkvu, od pet njih četiri će odmah da kaže Tom Cruise. Taj Tom Cruise, koji je, da kažem, na neki način simbol najgore sekte koje postoji na svetu, on ti je bio počasni gost kad je krunisan Charles III. Charles III. U Londonu, ima sliku čak gdje on lično dolazi i Charlesu III. Jel tako suverenu Ujedinjenog Kraljevstva čestita to jer je pozvan na to venčanje. To onako usput budi rečeno. Znači taj Ron Hubbard je napisao knjigu Dianetika koja je, da se ne uvredi neko, da pravim tako poređenje, koja je Biblija te saintologije. To je njihova knjiga, ima jedno 700 strana i to im je knjiga koju svi moraju da imaju da pročitaju, tu su osnove saintološke sekte. U toj knjizi postoji jedan deo koji se zove na engleskom demoni. Znaš, ti možda ga prevedeš na srpskom isto demoni ili đavoli ili ne znam kako hoćeš. I sad on govori u tom delu knjige koje je naslovljen sa demonima, u stvari demoni nemaju, ti njegovi demoni iz knjige nemaju nikakve veze sa đavolima koje mi imamo predstavu iz Starog Zaveta, iz hrišćanstva, Lucifer i tako dalje. Ne, on je samo isto ime iskoristio demoni, ali njegovi demoni
to je, on tvrdi da svaki čovjek u svom mozgu, on, ajde ne znam kako da upotrebim neki srpski izraz, fajla, znači ima neki ćošak, neku memoriju u kome su mu koncentrisani najsatanističkiji, najgori, najcrniji delovi njegovog samog njega, ali su sakriveni u tom nekom fajlu. I on tvrdi da njegova Scientološka crkva ima metode da u taj fajl uđe i da tog demona probudi i da ga diriguje, kako bi ti rekao. To je sad s jedne strane. S druge strane, ja lično sam sredo, i to znam, lično ja sam sreo čoveka koji je u Australiji bio delegiran da dođe u Beograd da osnuje ilegalni ogranak Scientološke crkve, zato što ovdje Scientološka crkva, za razliku od nekih drugih država, nije registrovana. I ona gdje je registrovana, oni imaju zgradu, piše tamo Scientološka crkva i zvanično rade, tamo gdje je zabranjena, na primjer u Rusiji ili kod nas, znači ona radi ilegalno, tako što se nađu neke prostorije, znaš, koje se iznajme, i tu se vrše te seanse na ilegalan način. U stvari oni vrbuju lokalne iz te države, jer je bitno da jezik bude prema onom pacijentu, mora da bude maternji jezik. Znaš, ne možeš ti sada na engleskom jeziku, razumeš, da sada budeš nekog da nešto ubeđuješ ovdje. Srbina mora da bude maternji jezik, zato što ovaj ulazi u hipnozu. I zato se regrutuju iz redova domaćih psihijatara, psihologa ili ali obavezno sa onima koji imaju koji znaju i hipnozu, regretuje se neko i obuči se, i on postaje sada ovdje, kako bi ti rekao, zvanično je psihijatar, a u stvari je ilegalno član Scientološke sekte koji je tu poslat sa zadatkom. I ja sam tu u toj tekstu napravio. S druge strane, znajući, ja sam imao sina svog rođenog koji je odličan dečko sad, odličan dečko, ali je imao, to sad ti opet govorim iz ličnog iskustva, ali koji je imao ozbiljne neke probleme kad je bio tinejdžer. I ja sam imao tamo prijateljicu koji je psihijatar vrhunski u Australiji. Ja sam rekao, daj ovaj moj mali tuče se, bije se, jebote, krade i samoposluge, ovatile ga, napušta školu, svađa se sa majkom. Jako loš bio. Znači, ja njoj kažem šta da radimo s tim detetom, i ona mi kaže, slušaj, to je problem tineđerskog vremena kada se menja hemija mozga, i statistika pokazuje da skoro 1 u 3, ako imaš 3 djece, Bože me oprosti što ona meni kaže, vjerovatnoće da će jedno to 3 djece da malo prolupa kao tinejdžer. I ona meni kaže, tu pomoći nema, ali to prolazi s vremenom, i kaže, tu se kao od pljuska samo sakriješ pod neko drvo da to prođe, ali naravno postoje metodi da tom detetu ti pomogneš da tu krizu lakše prebroti. I sada, po meni, ovaj mali, koji je, sad je to moja teorija, znači sada idemo na moju, ovo što smo pričali do sada, to su potpune činjenice, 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 činjenice. Ali ovo što sad pričam, to je moja bogata mašta. Znači, ja mislim da je ovaj mali imao tih tinejdžerskih problema, nije voleo ovaj u razredu, mislio bi da ga oni mrze, cijelu noć je provodio na kompjuteru, nije izlazio iz sobe, čudno se ponašao prema roditeljima, i roditelji koji su puni para, jel tako, bogati doktori, profesori, oni su odlučili da nađu, da mu daju stručnu pomoć, znači da mu nađe nekog psihijatra, ne bi li ga mu pomogao, jer dete se malo ponaša neobičajno, a što se dešava u tinejdžersko vreme, što ja rekao, čak 30%. I onda, pošto su oni iz te škole, pošto su oni neka elita srpska, i pošto postoji ovdje služba koja sve to prati i sve zna, oni odlučuju da mu mjesto psihijatra normalnog uvale ovoga Scientologa da dete leči.
Sentolog ulazi na to mesto psihijatra kod ovog malog i onda po svojim satanističkim nakaradnim znanjima od njega pravi ubicu, znači budi mu onog demona o kome priča Rod Hubbard u svojoj knjizi Scientology, budi i praktično ga izvežbava i uvežbava u nekoliko tih sessions, kako se kaže, da on to odradi i da taj njegov duh, taj njegov demon u njemu to odradi. To se, pazi, tu ima slučajeva svetskih koliko hoćeš takvih. Koliko hoćeš imaš takvih ubistva da primjera ne navodim. Znači, sada, po meni je samo pitanje da li je to, ja sam ovdje hrabro rekao da je to Scientološka crkva. Jedino da se mogu da pogrešim, a to je da je možda neka druga slična sekta. Vjerovatno ni Scientolozi nisu na ovom svetu jedini koji su provalili te neke tajne, najnovije tajne koje su došle iz vojne industrije o psihi ljudskoj. I kako ti možeš da uđeš od čoveka i da mu narediš da radi šta god hoće. Pazi, ovi se iz Scientologije hvale da oni, na primjer, da njihov taj, kako bi ti rekao, sveštenik može svog pacijenta, ako mu je duže pacijent, ladno, što bi se reklo, da ubedi da izvrši samoubistvo. Bez ikakvih problema. To je čak i najlakše. Pa ti sačekaj, ako ti možeš nekog da ubediš da oduzme sam sebi život, šta ti je problem da ga ubediš da oduzme nekom drugom život, jel mu objasniš da to tako treba. I znači, jedino se ograđujem, ajde, ovo što sam rekao da je to Scientološka crkva zato što njih znam. Ali opet verujem da ta Scientološka crkva ima neke svoje sestrinske, kako bi ti rekao, organizacije, nemoguće da su oni sad tu napravili neki monopol nad tim i moguće je da je to pitanje neke sekte. I sada što je meni najzanimljivije u ovoj celoj priči, znači da je mene nazvala prijateljica psihijatar, profesionalni psihijatar i to malo, ajde moje godište, ima 60 i neku godinu koja 30 godina radi kao psihijatar. I kad je pročitala tekst, ona je mene nazvala i kaže, slušaj, kaže, ja sam prvi dan posle masakra rekla da je mali programiran. Da je mali programiran, da je od nekog programiran. To je ona meni rekla koja, kako bi ti rekao, sa mnom nikakve veze ima, niti ima neke veze sa Scientologijom, nego je psihijatar, onaj pravi. I onda kad ja to sve saberem i oduzmem, znaš, u ovim teorijama zavere, naravno, uvijek može to da bude, možda i ne bude, i svako ima pravo da kaže nešto, ali ova moja teorija, da je ovo, i onda sada, pošto si ti tu možda čak ideš dalje od mene, onda možemo da idemo, a što ja u ovom tekstu nisam imao hrabrosti da uradim, a to je sad još jedno pitanje, a zašto je to urađeno? Zašto je to urađeno? Jer je to znači urađeno namenski, sa planom. I ja mislim oni koji su, znači smatram da je masovno ovo ubistvo u Ribnikaru projekat. Pazi, projekat je koji je negde smišljen. I on je smišljen da se desi na tom mestu, u Ribnikaru. I čekala se prilika. Čekala se prilika da se da naleti klinac, pojedinac koji je za to sposoban i za to ima potencijal. Jer nema baš ne znam koliko hoćeš. I situacija se pratila. I prate se naravno deca ovih doktora, profesora, služba, sve zna i gde seru i da gde pišaju. I oni su provalili ovog malog kao odličnog kandidata za tu akciju i onda se ceo mehanizam pokrenuo i onda su ga angažovali i odradili posao. Odradili ono što su hteli, a to je da su napravili da se u maju mesecu 120 godina posle majskog prevrata desi to masovno ubistvo u školi. Zašto? Pazi, sad ja da ti iskreno kažem, ne mogu to da se pravim pametan da provalim zašto, ali evidentno po meni je zbog toga da to
će da promeni kolektivno nesvesno kod srpskog naroda. Jer ti imaš, evo i danas sam čitao neki tekst u Vremenu da ga preporučim o Jungu koji je govorio o tome da imaš ti kod svakog pojedinca, ti si doktor, pa ti objasni to, imaš tu individualnu psihologiju kao što svi mi imamo i ličnost i razmišljanja i podsvesti i ne znam šta, ali svaki narod ima i kolektivnu psihologiju. To je Mila Alekčević, na primjer, tu stručnjak za to. I ta kolektivna se stvara i međunarodom i ona je jako bitna. Ovaj je baš objasnio kod Nemaca za vreme drugog svjetskog rata da je ta kolektivna nemačka psihologija stvorila Hitlera. Nije on slučajno pao sa neba, nego je takav da je on bio taj tip koji je to kolektivno što je postojalo u nemačkom narodu prepozno iskoristio. I sada, verovatno i naš narod, prema nekim proučavanjima ozbiljnih psihijatara kojih ima, jel tako, i inostranih i domaćih, da proučavaju to naše kolektivno nesvesno ili kolektivnu psihijatriju i onda je nekao došao do zaključka da bi dobro bilo da se na tom ukletom mestu desi takav događaj koji će da šokira celu naciju, da šokira celu naciju i što neko kaže, ne znam, to je opet individualno kako je ko reagovao na taj događaj, ali ipak može se reći da Srbija posle ovog ubistva nikada neće biti ista kao Srbija pre ovog zločina u onoj školi. E sad, da li se tu nešto malo promenilo ili mnogo? Ali da se promenilo, jeste. I kad budemo na kraju, ti i ja obično na kraju godine, a daleko je, sad smo tačno na polovini godine, je li tako? Ali na kraju godine obično mi u razgovoru imamo, što ja smatram zanimljivo, da nekako rangiramo događaje iz prošle godine koji su bili najznačajniji ili koji su ostavili, da kažem, najveći utisak na ovaj narod ovde, da uzmemo tako, i to već unapred možeš da kažeš da će taj događaj na kraju godine da nam u vrhu događa, jer da ne znam da će bude prvi, ali verovatno da će mnogi ljudi da ga stave na prvo mesto, kad bi se glasalo, Bože me oprosti, a to je masakr u školi Vladislav Ribnikar na Vračar. Na kraju, evo, raspričao sam se o tome dosta, jer mislim da je stvarno taj tekst dobar, jer znaš, mi smo imali sećam se kad je, Bože me oprosti, ja sam juče, pazi, našao vest, novi detalji o ubistvu one pevačice Jelene. Pazi, žena ubijena, koliko, ima 10 godina, sad stižu kao naslov mnogi novi detalji. I znaš, kad je ona ubijena, onda se toliko pričalo razno, prošao biciklista, sekta, političar, brat, otac, muž, tast, ko je sve tu umeštan, i tako da kad to pročitaš malo ti se smuče ove priče kad neko analizira neko ubistvo i kad neko ima neku teoriju kako se to desilo. Ali ja eto neskreno smatram da je ova moja analiza koju sam napravio i napisao napisana, ajde da ne preteram, baš onako naučno na osnovu činjenica. Na osnovu činjenica, i ja mislim da sam da je to eto zahvaljujući, opet da kažem, na kraju spoju tvog tog znanja iz istorije i moj znanja iz scientologije izuzetno zanimljiv, da kažem, tekst i pokazuje, znaš, da smo mi i dalje Srbija, moj zaključak i dalje, da smo mi Srbija i dalje u svetu jako, jako, jako značajno mesto, razumeš, značajno mesto. I opet sada je pitanje, da se vratimo na ono tvoje ezoterično, pazi, mi smo Beograd ipak mesto gde se dve najveće reke evropske, ako ne računaš Rusiju tamo, gde se dve najveće reke spajaju na jedno mesto, mi smo to mesto. Mi smo to mesto gde je najstarija evropska civilizacija napravljena, gde je prvo metal izliven na istoriji ove planete i gde je prvo pismo, slovo napisano na istoriji ove planete ovde gde smo mi, ovde gde se ove dve reke spajaju. I nemoguće je da tu nešto više ne postoji ako nečeg duhovnog i egzoterijskog postoje. I zato smo mi i dalje cilj
i vrlo bitno ovim ostalima, zato oni neće da naprave taj masakr, ne znam, ajde da ne vređam neke zemlje u Rumuniji, ili će da ga naprave negde u Zanzibaru, ili će da ga naprave ne znam gde, jer te zemlje druge nemaju tu ezoterisku težinu i značaj kao što ima Srbija, i zato mi i najebasmo, da ti ja kažem, i kao narod i u istoriji, zato što smo se zatekli tu gde jesmo. Odlično ti priča, Predrže, samo zaboravio si tu još jedno, dva, tri sitna detalja koje bi mogle da začine tu tvoju priču. To je da je... Da ne gledamo, tako je. Četrdesetnica, znači, tog ubistva i zločina u Ribnikaru pala baš, gle čuda, ni manje ni više nego na dan kada su ubijeni poslednji srpski kralj i kraljica, znači Aleksandar i Drago Obrenović. I to je meni vrlo zanimljivo da je se poklopio taj dan, a to je dan koji je jako zanimljiv u srpskoj istoriji, taj 29. maj, odnosno 11. juni po novom kalendaru. To je jedno, znači ja ne verujem u slučajnosti da se to tek tako desilo, pošto si počeo sa tom pričom o Obrenovićima. I druga stvar je da je taj Ribnikar, i to je vrlo zanimljivo, postavljen tačno na pola puta, znači geografski gledano, tačno na pola puta između hrama Svetog Save i Skupštine. To je isto možda bitno, ali ne mora da znači, ali vrlo zanimljivo. Mi imamo neke emisije u kojima si ti objašnjavao na početku našeg druženja, šta znači tačno udaljenost neke četiri tačke, gde je jedan spomenik, gde je jedan hram i tako dalje, gde su još dva neka vrlo bitna detalja, pa neka ljudi se potrude malo na našem kanalu, neka to isprate. Sve ovo što si ti rekao, ljudi mogu da pročitaju na sajtu inat.online, i ono što je još bitnije, ti si napisao, izdao jednu jako zanimljivu i vrlo prihvaćenu i u nekim krugovima vrlo dobro prihvaćenu i usudio bi se reći čak i obožavanu knjigu Bekstvo iz Ambisa, gde ljudi mogu sve ovo što si ti rekao, znači mnogo bolje i mnogo više da saznaju o tim igrama, zakulisnim igricama, ezoterijskim igricama, povezanosti određenih struktura i načinima kako se neke stvari obrađuju. Znači da ne budeš, ti si vrlo skromno sebe tu predstavio kao eto neko ko je sve to izmaštao, ali ja mislim da ima dobrih osnova za sve to što si ti rekao, znači srazmjerno znanje koje posjeduješ i onome što si sam proživeo, proživeo ti što si video. E, izvini Nenade, ali ti si mi isto rekao, da to ne zaboravimo, ne znam koliko je to bitno, da je ubistvo u Ribnikaru opet se poklopilo na isti dan kada proslavljamo svetog Nikolaja Velimirovića Ohridskog i Žičkog. Tako je. Pa nije slučajno, nisu slučajno dvanaeste mosti svetog vladike Nikolaja Ohridskog i Žičkog. Vidim da sada izbacuju to Ohridski, sad ga masovno zovu Žičkog, on je zapravo Ohridski i Žički. Vidim da nisu oni slučajno donešene ovde u Beograd na poklonjenje, znači taj koji to smislio, znao je, ima razlog. Naravno, taj 3. maj je još po čemu jako bitan za Srbe, to je u onoj revoluciji u 19. veku u Mađarskoj, kada je narod težio oslobođenju, tada je prva skupština izabrala, znači, patrijarha Josipa Rajačića, pa imamo, na primjer, samog našeg velikog dečijeg pesnika i pesnika generalno, znači Jovana Jovanovića, koji je onaj pseudonim uzeo Zmaj, to nije Zmaj, nego je ćirilicom napisano 3. maj. To je jedan od najvažnijih datuma u, kako da kažemo, u istoriji, kako mi to kažemo, prečanskih ili Srba iz Vojvodine. Zato kažem, nije to, ima tu još nekih datuma da ja se ne spominjem, ali o tom potom pratite nas, bit će o tome, mi smo o nečemu pričali, ja ćemo raditi jednu lepu priču, ti imaš jedan onako po meni dosta neuspeo i loš intervju kod Zlatanovića na Srbin Info, jer on jednostavno nije dorastao toj priči, ali ćemo ti ja da uradimo jednu malo kvalitetniju priču vezano za tvoje bivstvovanje u Sentolizima, kako je do toga došlo i tako da najavimo, pratite, znači bit će i toga, bit će zanimljivo. Tako da ima tu još neke stvari, ali opet kažem, nisu sve stvari da se otkriju, nisu sve stvari da se pričaju, neke stvari, to su mi i rekli, ja se ne bih htio da se pravim pametan, ali poznavajući sve to, znajući da je danas, evo ja ću reći još jednu stvar, šta se desilo na obražavanju 120 godina ubistva poslednjeg srpskog kralja i kraljice.
desilo se da je ljudima koji su to obeležavali od 89. godine, znači ovo kontinuitetu više od 20 godina u ovom sastavu sada, pošto su neki umrli, to su sve stariji ljudi, njima je bilo zabranjeno da prisustvuju onom drugom delu obeležavanja. Znači, u kripti to možete pogledati, mi smo objavili snima koji smo preuzeli sa kanala Media Group 011, vidi se, kako da kažem, vidi se jedna određena doza netrpeljivosti oni koji to sve rade i vidi se da je to, kako da kažem, nije baš pravo što moraju da drže pomen poslednjem srpskom kralju i kraljici, ali opet, to se desilo i vidi se vidno ono što je mene pogodilo, pošto su bili predstavnici doma Karađorđevića, neka dva klinca meni deluju kao da su nacionalna manjina, ne bih htio da kažem da su cigani, nego prosto tako deluju kao da su pripadnici neke nacionalne manjine. Vidi se čak i ono nepoštovanje gde ovaj jedan momak polaže venac, ovaj drugi je okrenut leđima prema grobu. Mislim, to je onako elementarno, kako da kažem, to je baš elementarno nepoštovanje, to je baš onako, nemam reči, jednostavno, može da nekog ne voliš, ali kad dođeš na grob, pokloniš se, prekrasiš se ako to veruješ, ako ne, ono, barem iz poštovanja staneš licem prema grobu, pokloniš se, okreneš se i odeš, a da se okreneš leđima, dobro da nije izvršio neku nuždu, mislim, to je, tako mi delovalo otprilike, mislim, baš je onako, kako da kažem, unižavajuće. Ali ajde, to neka bude njihova, da tako kažem, njihova, na njihovu savest i svest, ako oni uopšte imaju svest, obzirom da vole Karađorđevića. Prema tome, mnogo toga ima zanimljivog, znaš, i zanimljivo da se to desilo, eto, baš u godini, da su tim ljudima zabranili, znači u toj jubilarnoj 120. godini, 12. je ritualni broj u mnogim, kako da kažem, ezoterijskim pokretima i za mnoge jedan od najznačajnijih ritualnih brojeva. I ja se plašim, mi smo pričajući, čak imamo i tu emisiju na našem kanalu, kada se pričalo ono u martovskim onim pogromima, tad smo ispomenuli da u martu se neće desiti ništa, ali da se treba plašiti maja. Naravno nismo znali da se desi tako nešto monstruozno kao što je ubistvo dece, ali u svakom slučaju bilo je za očekivati da će u ovoj jubilarnoj godini neko da jednostavno pokrene taj ciklus rituala koji se uveliko vrši po Srbiji. Ti ja smo prisustvovali nekim od tih javnih rituala u vidu nekih protesta i tako dalje. Ti znaš, na kraju krajeva, ja sam te zato i malo zezao, ti si išao na ove šetnje, jer jednostavno sve to što se tražilo, u prvoj emisiji sam rekao, sve to što se traži, traži se upravo ono što je pogodovalo svemu tome da dođe do ove nesretne situacije. Znaš, i jednostavno ljudi možda nesvesno, ne želim da daleko od toga da su ljudi izlazi svesno da bi neke stvari podržalo, naprotiv, oni, svako od nas želi da živi u boljoj sredini, u boljoj zemlji i tako dalje, najbolje želje imamo tako za svoju porodicu i svoju zemlju, ali mislim da nekad nisu svesni u stvari šta zapravo rade, jer nažalost živimo u vremenima posle 2012. godine, eto, gle čuda, opet 12. Mnogi su se stvari promenile, mnogi ljudi koji se bave tim, kako ti kažeš, duhovnim, ezoterijskim, su mi skretali pažnju. Ja nisam nešto, kako ti, nisam nešto obučen za sve to, prosto, eto, radim te intervjue sa zanimljivim ljudima, pričam sa dosta ljudi, sticam okolnosti, posao mi je tako da upoznajem, ali tako, i na stolici dosta zanimljivih ljudi, i onda vidiš da se mnoge stvari poklapaju, znaš, kad ti objasne i kad ti uputuju neke stvari, ono, bude ti mnogo jasnije, počne da gledaš malo drugačije te koincidencije. I danas tvrdim, evo, sa svojih 50 nešto godina tvrdim da koincidencije ne postoje, da ništa nije slučajno, da sve ima neki smisao, pogotovo ti neki veliki događaj. Znači, vrlo je zanimljivo da u našoj istoriji su dva datuma, mart i maj, onako nekako se baš grozne stvari dešavaju. Mart više vezan za ljude, kako da kažem, personalno, ali maj je, znači, za državnu politiku, znači generalno. Ono što mi sada primećujemo, znači, to je da mi vidimo da se nama strašni napadi na našu crkvu, crkva koja trpi velike napade, strašni napadi na nas same, vidimo da se zemlja besomučno rasprodaje i daje raznoraznim likovima koji dolaze tu, donose svoje crkve, svoje rituale, svoje običaje i tako dalje. Znači, to je vrlo, vrlo, kako da kažem, vrlo negativno i vrlo je neprijatno. Jednostavno, ovo je sada, tu se slažem sa tobom, da je to, mi smo to čak i spominjali na jedan onako uvijeni način,
da je ovo zaista jedan ritual. I mnogo toga ima, mnogo koincidencija i prosto nekako mi je, opet kažem, ne verujem u koincidencije, mnogo mi je to čudno da je izabrano baš to mesto, znaš, da je baš taj datum, da se poklapa sa, da se držimo samo opet 903. Znači se poklapa mesto, da se poklapa datum, da se poklapa sa tim, tom četresnicom, da se poklapa, znači, sa mnogim drugim detaljima, ne znam, to je meni jako zanimljivo, eto, našim slučajnicima neko to procene. Žao mi što smo uopšte spomenuli i što uopšte se bavimo time, ali eto, moramo nekako zato da se ljudi obaveste, da budu svesni da nije baš sve onako kako se čini, da nije baš sve, ti si jako lepo i dosta podrobno sve to objasnio, ja se nadam da će ljudi razumeti. I evo na kraju samo jedan komentar svim onim, kako se danas moderno kaže, hejterima i onim, ja bih rekao onim tupsonima koji ne mogu da shvate ono što mi pričamo, nemojte kuckati tamo, dajte pljuvati ljude, mislim, sto moraju svi da znaju da ste budala, sto moraju svi da znaju da ste glupi. Nema potrebe, čuvajte to za sebe, svoje prijatelje, svoju intimu, mislim, nema potrebe da u tim komentarima iznosite neku mržnju. Ne sviđa vam se kao, brate, okreni kanal, ima 1000, gledaj nešto drugo, uopšte nebitno, ne patim ja od toga da ja sedim 1 milion pregleda, da patim od toga, pa sigurno je da bi bio jedan od ovih režimskih kanala mainstream koji danas svi to nešto vole i poštuju, odavno bi se rađivo sa nekom službom, primao apanažu i tako dalje i tako dalje, ili neke informacije, nebitno. Znači, nema potrebe, ko hoće, koga zanimaju neke drugačije stvari, neke zanimljive priče, zanimljive ljudi, da malo se proširi i da se malo treniramo, da razmišljamo van, kako da kažem, van običnog konteksta. U redu, dobrodošao je, ko nije, brate, promeniš kanal, okrene se, idi tamo, gde ti prija i to je tako, kao i televizija, mislim, ja nemam televizor, kad sednem kod nekih dobijem daljinski priliku da sigurno neću ići na Pink da ga gledam ili nešto drugo, gledat ću šta me zanima. U svakom slučaju, zato kažem, to su individualne stvari, pa samo pozdrav i zaista najlepša želja svim tim hejterima, ali kažem, nemojte ispadati budale, nema potrebe, mislim, gledajte to, komentarište svojim istomišljenicima. Ja poštujem svakog ko želi da bude satanista, to je njegov izbor, ja poštujem svakog ko voli sve te neke mračne stvari, to je njegova stvar, nemam ništa protiv toga, ljudi, radite u svoje četiri zida što god želite, to vam je od Boga data sloboda. Da li to tako treba i da li ćete sutra platiti već ili svi mi na kraju kraja platiti, to je sad nešto drugo, to je drugo pitanje, neko u to sve ne veruje i to je, opet kažem, poštuje, za to smo se pravo borili, tako nam je kako nam je, znači, živela sloboda. Ali u svakom slučaju, ja moram nešto drugo te pitam, ajde malo menjamo temu, mnogo smo zamračili. I ja mislim da nije ni zdravo toliko da mračimo. Evo imamo dva lepa događaja gde cela nacija onako gori i vesela i to su nam obezbedili naši sportisti. Jedno je Džoker, čuveni Srbin koji je definitivno po statistici sada postao najbolji NBA košarkaš svih vremena, i Nole koji je opet po statistici postao najbolji tenister sveta svih vremena. Ono što je zanimljivo za Džokera, zanimljivo je da naravno uzeli su mu tu treću za sam titulu MVP-a, iako je on posle postao u finalu, ali tako u ovoj postao MVP, samim tim dokazao da je, da mu je bezrazložno oduzeta ta titula. Ali mi je jako zanimljivo kako su tvoji zemljaci Noleta sa prvog mesta tenisera, najboljih tenisera sveta svih vremena, bacili ga na neko peto mesto, da su izvadili neke žene iz praistorije koje su bile bolje. I onaj nesretni, isto tvoj, ne mogu reći zemljak, ali Britanac je, pa tu ste negde, koji je tamo objašnjavao, on je, koji je rekao da nije Nole najbolji svih vremena, dobar je kao, ali nije, bože moj, eto, nije pobedio Federera kad je Federer bio najbolji, nego eto, kad je Federer oslabio, pa ga je onda on tukao, ne znam, sa 10, koliko razlike. Daj mi tvoj komentar po tom pitanju, uopšte, svih tih likova koji su, ovo je evidentno, znači da je Nole prihvatio britansko državljanstvo tamo sa 12-13 godina kad su mu nudili, on bi definitivno bio odavno najbolji svih vremena i definitivno bi bio isto je vjerojatno i sa Džokerom, da je on prihvatio nečije državljanstvo, recimo, on bi definitivno dobio do sada već nekoliko statua po Americi i diljem sveta, mislim, a pošto su ljudi ostali da igraju za ovo našu divnu i najlepšu i predivnu trobojku i srce im radi na Bože pravde, definitivno ne dobijaju tu počast koju su zaslužili. Još jednom, čestitke momci, svaka čast, ovo nema veze
sa nekim stvarima koje su mi pričali, s kojima se ne slažemo, koje neko od njih uradi, ali jednostavno uspjeh treba u svakom slučaju, treba čestitati ljudima i treba biti srećan što je neko učinio nešto dobro. Ne kažem ja da će to nam u životu nešto da promeni, niti će nam BDP biti bolji, niti će nam hleb poskupiti više od, pojeftiniti, pardon, više od 3 dinara, ali eto, ajde, bar malo da se radujemo one sirotinske zabave, hleba i igara. Pa, znaš šta, ja sam prvo mom sinu koji živi u Švajcarskoj i koji je otprilike veći zaluđenik za Jokića i za Noleta, možda zamisliš tri puta kao nego naš dvojica, jer valjda to sam primetio da ovima ljudima koji žive naši u dijaspori i koji su svim tim zemljama, razumeš, naročito je ovaj moj živi u Švajcarskoj, pa onda u Australiji, u Nemačkoj, svi naši koji odu u bilo koju tu zemlju, a nije to slučaj sad samo sa Srbima, nego isto ti i sa Hrvatima ili sa Bugarima ili sa Crncima, oni su tamo evidentno diskriminisani. Pazi, diskriminisani sad ne zvanično, što bi se reklo, po zakonima, nego ovako u svakodnevnom životu diskriminisani i stalno ih smatraju za neke građane drugog reda. Znači da smo mi, eto, uzmimo ako krenemo od nas, da smo mi Srbi neka drugorazredna nacija, a oni koji su tamo, Nemci, Švajcarci, Australijanci i Kanađani, oni su ovako jedna kasta veća, a mi smo onako jedni, onako, kako bi ti rekao, niži. I onda kada ovi naši ljudi emotivni koji su tamo vide ove uspehe, evo ovog dvojicu što si naveo i mnoge druge, onda to u stvari je kod njih dokaz da ovi jedu govna i da kenjaju, jer mi smo Srbi mnogo veći nego što oni misle i kako nas gledaju. Ja sam to svom sinu i sada kažem tu moju lepo zapažanje. Znači ako nas Srba, ajde da se ne slažem oko brojke, jer tu nas ima negdje 6-7 miliona, 8 možda, sve sa dijasporom, a opet i stanovnika na svetu ima 6-7 milijardi, 8 milijardi, tu su negdje. Znači, može da se ipak kaže da mi predstavljamo jedan promil, jedan hiljaditi deo ovog stanovništva na planeti Zemlji. Znači, svaki hiljaditi je Srbin, jedan u hiljadi. E sada, kada ti imaš naciju koja su jedna u hiljadu na planeti i od tog promila imaš dva sportista koji su najbolji od 4 najpopularnija sporta na svetu i koji su obojica, na engleskom piše ono GOAT, Great of All Time, znači najveći svih vremena, ako su to dva Srbina od jednog promila gdje smo na planeti, tu nešto ima. Znači to nešto sada može po meni samo da se protumači da mi, ako veruješ ili da veruješ u genetiku ili da veruješ u Boga, nema ušta treće. I ako veruješ u Boga, znači da smo mi narod koji je Bogom dan da rađa izuzetne pojedince, Teslu da ne pominjemo, razumeš? I s druge strane, ako je genetika u pitanju, da smo mi narod genetski sa ovih prostora koji je izuzetno talentovan i sposoban. I sada po tome možeš da vidiš, na primjer, u svoje vreme, da je velika, u svoje vreme najveća svjetska imperija kad je bila Turska, i mi stalno smatramo Tursku kao osvojili su Balkan, pa Turci su držali celu Severnu Afriku, držali tamo delove Iraka, ali Iran, onaj tamo Izrael, taj deo, Turska je bila u svoje vreme ogromna, ogromna imperija. I ti Turci su bili toliko pametni da su shvatili da su oni ipak jedno divlje pleme koji su koreni tamo negdje iz Srednje Azije, koji imaju snagu, imaju neku valjda divljaštvo u sebi urođeno, zato su i uspjeli to da naprave, ali da su u jednom momentu imali tu sreću da pokore srpski narod koji je izuzetno genetski bolji i kvalitetniji od njih. I sad time imaju na umu da se računa da je da su skoro svi sultani u haremima imali srpkinje koje su im rađali naslednike. I svi ovi
Sultani koji su vladali tamo, oni su imali srpske krvi, jer su ovi Turci shvatili da moraju da uzmu naših gena da bi bili bolji, jer su naši geni najkvalitetniji. Izvini, možda je to lupetanje, ali kako ti drugačije da objasniš, opet ti kažem, od jednog promila, pazi, promila svakog hiljaditog, deseti deo procenta, da ti imaš najboljeg tenisera i najbolje košarkaša svih vremena, i to u sportovima gde je, ja mislim, najjača konkurencija na svetu. Znaš ti koliko miliona klinaca drnda onim reketom ne bili postigo nešto? Koliko miliona klinaca igra basket na ovim terenima i sanja o tome da dođe u NBA? Iz te stravične konkurencije, iz miliona tih ljudi, ova dvojica su došli do vrha. E sada, da te ovdje demantuje malo, ali opet se povezuje to što si ti ovo pričao za ove hejtere za svoj Danga Info. Tako imaš hejtere za sve, za svakog, pa onda ima svoje hejtere i Patrijarh ima svoje hejtere i ne daj Bože i predsjednik i sportisti. Ali da sad kažem nešto, da ti kažem da nisi u pravu. A to je, ja imam prijateljicu u Engleskoj koja je, kako bi ti rekao, ja i ti valjda ja mislim što se tiče, ajde uzmemo Noleta za primjer. Ti imaš one ovdje i kod nas ljudi koji ne prati taj tenis i jebemo se za Noleta, to i ne prati malo. Onda imaš veliku većinu ljudi gdje ja i ti spratamo, koji navijamo za Noleta, gledamo da pobeđuje i tako dalje, i imaš isto jedan mali deo ljudi koji su totalni zaluđenici za Noleta, zaluđenici, lupali, Nole im je idol, samo o njemu misle i tako dalje, i takvih je ima. I ja imam jednu prijateljicu koja je sada Srpkinja, živi u Londonu, i ona spada u ove ekstremne obožavaoce Noleta. I sad kad Nole igra, na primjer sad on igra finale Rolanda Rosa, ona mi kaže, molim te obaveštavaj me o rezultatu, strah me da gledam. Možeš da zamisliš kakav je to Nole to fan, što bi se reklo. I sada kad je Nole uzeo francusko ovo prvenstvo, ja njoj nađem tekst iz CNN-a, znači američki najpoznatiji, jel tako, državni mediji, znači CNN Sport, gdje piše Novak Đoković najveći od svih. I znači CNN, znači najveći ozbiljnije, jebeš mu mater u Americi, on je to napisao. I ja njoj šaljem i kažem, vidi šta je napisao CNN, a ona meni odgovara. Kaže, ne brini, proverile sam, Corriere della Sera, Times, Australian, jebem ga, stavila je jedno 10 najvećih i najpoznatijih sajtova u svakoj državi i najozbiljniji. Naprimjer, u Australiji je najozbiljniji taj list The Australian, koji je ozbiljan list. Tamo ti Corriere della Sera ti je u Nemačkoj, ne znam koji je, tako dalje. Sve te novine, najozbiljnije, su svetske obavestile da je Nole broj 1, i sad ovi hejteri sa strane da kenjaju, da nalaze nekog drugog, to je više ovako da pravimo podsmeh sa tim. A meni je lično, što kaže naš narod, ako koza laže, rog ne laže. Ja ne znam, ja sam, pošto ja prijateljima tako delim zanimljive ove, kako bi rekao, spotike što stiže na ove telefone preko mobilnog, možda sam ja tebi to poslao, koje po meni sve govori, ne znam da si vidio to, ispraćaj Noleta iz njegovog hotela u Parizu. Jesi vidio to? Jesam. I to kad vidiš, pazi, kad vidiš to, tako da je osobu tog hotela ispratilo, ona ga je ispratilo kao da je, pazi, nema to, ti je brzina svjetlosti. Ja mislim da je došao car Francuske, Louis, da je došao u taj hotel i da je izlazio, on ne bi mogao da ima bolji ispraćaj od ovoga, od toga nema više. A da, stvari su mi to mnogi. Ali gledaj, ajde, nemoj da... Jokića, pazi, opet. Ne, samo ovo da molim te, taj ispit, ne slažem se s tobom nikako. To je prvo kulturno, drugo, ti ljudi,
to je odlično za marketing, jednostavno cijel svet je obišao to da je u njihovom hotelu odseo Nole, što znači da će neki drugi da dođu tu jer kao i bit će tamo gde hoće da bude Nole. I treća logična stvar, pa se Pelkman uzima sobu od 50 evra, mislim, on uzme za njegovu ekipu, on potroši 10-15 hiljada na noć, mislim, logično će da izađe da mu tapšu, ja tu ne vidim ništa posebno što su oni to radili, znači, to je prosto... Nisam do sada u životu vidio, možda se to stalno dešava u tim velikim hotelima, kada dođe veliki gost pa ga ispraćaju, znaš, dešava se valjda u tim hotelima, doći će i Prince Charles ili neki tako... Zamisli ti da je došao, vidi, a zamisli da je naš predsjednik otišao tamo, pa tamo bi, oni bi zvali susjednih hotela jehri ga da mu aplodiraju, nema zezati. Nemoj, molim te, neosme poređenja napraviti, a što se tiče, pazi, opet ti, što, opet da kažem, ako koza laže rog, ne laže, ti imaš ovaj sada podatak što sam čitao za Jokića, na primjer, da ti imaš posle svake utakmice, oni izbace na YouTube ono highlights, što bi se reklo, znači najznačajnije delove utakmice. I sad ti imaš da je njihova statistika da je po gledanju highlightsa sa, ja mislim da je 180 miliona gledanja otprilike, da je Jokić ubedljivo prvi kod ljubitelja košarke koji će, znači ljubitelj košarke ne gleda on koji je jebote, onaj koji stvarno gleda košarku, koji voli taj sport. Pa dobro, znaš, ako ćemo tačno jebe se njemu, da li je ovaj sad Srbin, da li je Hrvat, da li je Englez, da li je Amerikanac, on gleda taj sport što taj sport voli i što je ljubavi za tim sportom. I on ne gleda sad tog Jokića zato što je on iz Sombora i jeo bure kad je bio mali i zato što je Srbin, jel tako, 4S, i nego ga gleda, ovih 180 miliona gledaju ga zato što on igra najbolju košarku, on je najbolji u tom sportu koji on voli, boljeg nema. I tu sada po meni ja sam jako protiv toga, čak sam uvijek pričao, mi volimo tako da izviniš da kenjamo, naročito ovi sa juga Srbi iz Crne Gore, pa znaš, kaže, nema ti nikšićkog piva nigde na svetu bolje, to ti je najbolje pivo na svetu, ne možeš piti gde hoćeš na svijetu, nema. Kako bre, nikšićko, probaj ova domaća piva tamo u Holandiji što prave u svojim radionicama ili ne znam gde u mojoj Australiji, onaj poster pusti nikšićko, ili kaže što ti je naš pršut da vidiš, nema ga bolje, ljudi bre, da vidiš kako Italijani prave one buđole sa iskustvom od 1000 godina, ili nema ništa bolje od naše rakije, dobra svaka čast rakije, ali kad imaš onaj single malt whisky 20 godina star koji je... Ne slažem se ni da je njihova najbolja, nije definitivno, a o whisky tek neću, mislim, pazi, rakija od žita, ne može se takmičiti sa našom šljivom, pogotovo mada, to zaboraš. Ne, rakija, znam se kod dakle dolazi, šumadi, sve, aj, to, volimo ponekad da kenjamo, znaš, da je neko naš toliko i da uveličava, svako uveličava svoje, pa volimo i mi svoje. I ove svi, ja sam bio u toj multikulturnoj sredini koja je Australija, pa da ti kažem, meni na primjer dođe Grk, jedan kaže, i kaže mi Grk, mi smo, kaže, jedina nacija koja se borila protiv Hitlera i da smo imali svoje odnose, ja bi ga nije za nas ni čuo. Ali hoće ti kaže, svako ima neku svoju priču i mi volimo neke stvari da preterujemo, ali što se tiče Noleta konkretno i Nikole, tu nikakvog preterivanja nema, tu je crno na belo, to su najveći košarkaš i najveći teniser svih vremena i što ti kažeš, ti možeš sada, ali naročito je čak kod Noleta to lakše zato što je individualan sport. I sad ti možda kažeš, ne znam, da je Becker imao od njega bolji smeč, da je bolji servis imao, ne znam, tamo Sampras, bolji je Federer vraćao sa zadnje linije, ali ovdje ti je čista matematika i to je lako ovdje. Koliko si osvojio Grand Slam turnira, koliko si osvojio ATP turnira, koliko si nedjelja bio na prvom mestu, koliko si puta imao završio godinu na prvom mestu i da li si uopšte imao Grand Slema, dva čoveka na svetu su imali Grand Slam, to je bio onaj Ron Laver, kako se zove, ona arena se zove
u Melbourneu po njemu, on je pre 50 godina neko ko nabao ta 4 turnira i bio je do skora jedini koji je osvojio Grand Slam i jednom ga spomenik u Melbourneu, veliki arena se zove po njemu. Enola je to uradio 2 puta. I znači ovaj sva matematika, pazi, čista matematika, ti ga voleo, ne voleo, njemu ne mogu ovi za koji oni pričaju, ne znam, Nadal i Federer, koji su isto bilo veliki, veliki teniseri, tu nema dileme, pazi, i velikani teniskog sporta, i oni treba zlatnim slovima da budu upisani u istoriji tenisa, ali ipak iznad svih broj jedan, zna se ko je na tronu gore, a ovi ostali u redu i njih ne treba. Eto, ja sam gledao par puta Federera i Nadala i da se diviš kako su oni odigrali neke mečeve izuzetno. Ja sam gledao i onog Bekera, ja kad sam bio mali, on je bio jako atraktivan, ne daj Bože, on je na svaku loptu izlazio na mrežu, on je na mrežu izlazio jedno 50 puta u toku meča. Pa onaj Borg, njega pamtim kao mali, onaj hladan, bato ko breg od leda, šta je on bio, Norvežanin, Šveđanin, i on je bio veliki teniser, tu nema šta, pazi, ne možda se kaže, ali Nole je ipak jedan level, što vi kažu, iznad svih njih po onome što je postigo, i tu nema nikakvih dilema. Ali ovi hejteri što postoje, to je čak i normalno, pazi, sad da nema tih hejtera, opet bi bilo sumnjivo, a što ga niko ne mrzi? Pa mrze ga ljude zato što je uspeo, mrze ga zato što je Srbin, mrze ga zato što nekog moraju da mrze, razumeš, imaš ti ljudi, volim da mrzim, razumeš, ako nikog ne mrzi, onda mu je dosadan život, a najbolje da mrziš ono koji svi vole, razumeš, onda si tu u fazonu, tako da nisam ja tu nešto uzbuđen, ali opet smatram, eto, slažem se s tobom da smo mi imali, stvarno je neko čak i rekao, kad se čudimo nekim, Bože me oprosti, sad kod ove škole sa nekim čudnim detaljima koji se dešavaju isto vreme, i mi smo imali to jedno čudna stvar da dvojica naših Srba gotovo isto vreme, jel tako, ovaj Paris Open i ovo finale u Denveru, nije, jel tako, nedelju dana je otprilike razlika. Da ti u stvari u jednom, kad gledaš mislim istoriju ili godinu, da gotovo u istom momentu, razumeš, ti imaš da dva čoveka, jel pazi, do ovog meča Noletovog, pa bilo je možda jeste, možda nije, pa jeste niste, i onda nema, vato, osvojio je rekord, sve je osvojio što je može, oborio je sve rekorde, znači on je u vosak udario pečat da je najbolji. Isto kod Nikole Jokića, bio je nabij, imao je 2 IP, ali ipak nikad nije bio šampion, nije imao ta šampionski prsten, pa ajde možda, bato moj, šampionski prsten MVP finala, pa tamo pazi, engleski, ovi američki ti listovi, oni naslov, pazi, naslov u Americi je, ajde kod nas je razumljivo, u Americi je naslov Jokić i Denver osvojili prvenstvo. Tako je naslov, je bi ga u njihovim novinama, Jokić i Denver. To što mi kažemo Jokić i Denver, kaže ovi Srbi, jebi ga, pa govoraju svog Jokića u redu, ali oni tamo, jebi ga, znači da nije bilo Jokića, taj Denver, ne znam koliko ovi znaju, je jedini tim tamo u prvoj ligi koji 47 godina je na dnu. Oni nikad nisu u finalu bili, ne da nisu osvojili, nikad nisu u finalu. Jokić je prvi njihov igrač u istoriji koji je bio MVP. Znači, da nije bilo Jokića, Bože me oprosti, da nije otišao, taj Denver bi sad negde klacko tamo na dnu tabele i nikad ne bi ništa ni uradio, i samo zahvaljujući njemu. Evo što priča, neko sad hvalimo, samo zahvaljujući debeljuci iz Sombora koji je otišao tamo i napravio čudo, oni su poslali, tu nema dileme. Znači, po tebi, ona pesma u tem Somboru dobit će novu strofu vezanu za Jokera, i treba, naravno, jer to je čovjek koji je, koliko ja vidim po nekim mrežama, malo kad se priča o njemu, priča se o Somboru, znači sigurno je napravio najbolju reklamu za Sombor i za Srbiju moguću. Izvini, pazi, meni dolazi ovde sin iz Švajcarske, iz Ciriha, koji ima 28 godina, i ovde zajebavamo se da izmeniš ovde po Beogradu, po kafićima i tako dalje, i on meni priča, kad ćemo da odemo da vidimo Sombor?
ja kažem jebote Sombor, idem šta da gledam u Somboru. E, Sombor je, ja ga, pazi, nemam nevezano za rokera, ja sam bio par puta u Somboru, ovaj, Sombor je vrlo lep grad, ja ga zaista preporučujem, opet kaže nevezano za rokera, ali stvarno je Sombor jedan od lepših gradova u Srbiji u kojim sam ja bio, znači mnogo lep gledići, mnogo lep centar, onako je jedno, jedna mnogo lepa atmosfera u tom gradu i meni se Sombor baš dopada. Ja sam išao par puta nekim poslovima vezano za, ovaj, za Sombor i baš sam bio prijatno iznenađen. Ja sam prošao skoro cijelu Srbiju, ovaj, ne mogu reći, sam baš u svakom ćošku bio, ali skoro svim tim većim poznatim gradima Sombor je meni apsolutno jedan od možda tri najljepše u Srbiji. Tako da ovaj, nije, idite, nećete se pokajati, lepi gradić, lepo će se provesti, ima zanimljivih ljudi, onako cenovno je prihvatljiv, to je sad jako bitno. Ove, tako da nije ništa loše. No, i da posetimo istorijsko mesto, teren na kome je igrao Jokić i mural koji je na zgradi pored njega, to je pa, sad to, eto to, ali vidi jedna tema, samo kratko, prečerasmo što bi rekli ovi tvoji Nikšića, ove, a šta će sada bude, evo sad nam ide to svjetsko prvenstvo u basketu, da li će Joker da igra i šta će da bude i kako će Ordija da bude ako on čovjek ne bude igrao, što je realno, mislim, on je odigrao, igra celu godinu, on realno mora se odmoriti tad svih mjesec, dva dana koliko imaju. I da li će on, ako ne ispuni ove očekivanja sada cijele nacije, da će kao neka Dirk Nowitzki da dovede Srbiju do svjetskog trona, šta će onda biti? Ajde, da li će ga Srbi pljuvati ove, za mjesec dana, koliko ga sad veliče? Pa znaš šta, pazi, mi smo se sad nahvalili koliko smo god mogli za ovu našu sport i košarku, ali postoji tu i crna strana, što bi se reklo, mračna strana, a to je, ne daj Bože, na primjer, da se sada pre 5 godina povuko Nole, da je otišao u penziju. Mi zadnjih 5 godina nemamo ni jednu teniserku, ja mislim, u prvih 100, jer ima neka 70-a, 80-a. Ima ova mala teniserka. Ali u zadnjih 5 godina mi nemamo ni jednog, ni tenisera, ni teniserku koji su stigli među 8, pazi, na Grand Slamovima. Među osam. Znači, posle ovaj Đokovića ipak za sada imamo jednu veliku prazninu, a što ne znači da neće opet neki talenat da se javi. I ja opet imamo taj problem i kod košarke. Ovaj, ja, meni je opet ostalo, da ti ja kažem, čovjek navuče fobiju neku. Mi smo prošli put, na prošlom onom evropskom prvenstvu, ispali, nismo ušli u 8, sad možeš ti da se žališ na šta hoćeš, a imali smo Jokića MVP-a američkog i imali smo Misića MVP-a evropskog, pazi. Evropskog i svjetskog MVP-a smo imali u ligi, u ekipi i imali smo još i ne znam koji je još bio Bogdanović, imali smo čak i trenera koji je svjetska klasa u košarci i ne uđo smo u 8, pazi. Ne uđe smo u 8, zamisli tog fenomena, dva najbolja igrača, najboljeg trenera, ekipa boli glava. I sada meni to, i da ti kažem i dan danas to ostalo najjasno, moj sin koji igra košarku, njemu je bilo zaprepašćenje da je u odlučujućim momentima kad smo trebali da prođemo, trener stavio Jokića na klupu. Zašto? Valjda on to može da izmisli. Tako da, nekako da ti kažem, ja sam jako zbog tog neuspeha, sad, znaš, kao koga kaže, ko se na mleko opeče i na jogurt duva, znaš, tako da ja, nažalost, onako sam, kako bi ti rekao, nisam, voleo bi da osvojimo svjetsko prvenstvo u košarci i da Jokić bude najbolji i sve to, ali kažem ti, nisam baš toliki optimista, navijat ćemo, jel tako, ali me opeklo ono što smo doživjeli na ovom zadnjem prvenstvu, jer ipak košarka je kolektivni sport i čak i jedan najveći koji postoji ne može sam, ovaj moj klinac koji prati košarku, mora se priznati da i Jokić, ajde sada ne idemo u detalje sportske, ako ti to pratiš, i Jokić je imao u ovom svom Denveru par odličnih igrača, onog Marija, ne znam, Porter, koji su u određenim kriznim momentima pomogli da ovi postavljaju šampioni. Znači, Denver je imao tu sreću da je pored genija koji se jednom rađa Jokića, imao i 3-4 jako solidna ta igrača koja mogu da ovome pomognu, znaš. E sad je pitanje šta će tu da bude kod nas, znači da igra, da se sad skupimo ja i ti i još dvojica,
pa sa Jokićem da budemo u timu, sigurno ne bi mogli ništa da uradimo. Ja po ovome mrežama vidim da već idu neke sličice tipa da zahvaljujući predsjedniku imamo najboljeg igrača košarke na svijetu svih vremena. Tako da vidim da se stidljivo onako pojavljaju, da slušao sam ove komentare na prvenstvenim medijima gdje nije baš da to kaže, znaš, ali to tako provejava jednostavno da eto klima je takva, zemlja napreduje, ovaj veliki tigar i tako dalje. E sad, apropo Jokića i ove priče, vidi, ja bi više volio nešto drugo. A to je da mi kolektivno imamo kvalitetnu ligu, da imamo kvalitetan taj rasadnik i uvijek smo ga imali, sad nažalost više toga nema, jer da se mi ne lažemo, i Noletov i Jokić je uspjeh su isključio individualni uspjesi njihovih porodica i naravno njih samih su radili. Znači tu država nije, kako da kažem, prsto mrdnula ni u jednom ni u drugom slučaju. I to su individualni uspjesi tih ljudi i zato su oni meni, kako da kažem, dragi, jer jednostavno uspjeli su se izbore protiv sistema. Neću da ulazim u druge neke priče, kažem, već smo ih obrađivali ranije. Znači, meni bi više značilo, ne mora Jokić tu da igra, neka malo pomogne, jer on definitivno ne može da pruži maksimum sad na tom odmoru, i da se razumemo, taj čovjek uzima koliko, 200 miliona, vidi da se ne lažemo, ko bi rizikovao da se povredi, da ne uzme tih 200 miliona za godinu dana ili više koliko uzima, zarad ne znam kako se zove nekakve titule koje mu ne znači ništa, da dobit će 10-15 hiljada i to je to. I nacionalnu penziju, eventualno, mislim, ali nisam uveđen da njemu s njegovim primanjima treba nacionalna penzija. Ja bi više volao da mi sistematski, znači, radimo na tome da imamo ponovo veliku ligu, da imamo rasadnik dobrih igrača i da mi imamo, kao što smo imali nekad, 12 ljudi, imaš šest, prvu petu postavu, ne znaš ko je bolji od koga. I od onih drugih 12, barem još 3, imaš vrhunski košarkaša, znaš. I to nam mnogo više znači nego recimo Nemačka koja je s Dirkom Nowitzkim napravila nešto, ali to je samo, to je Dirk Nowitzki odigrao. Mi ne možemo se oslanjamo i ne trebamo da se oslanjamo na to, e sad će Jokara da dođe da nam osvoji, ne treba on to nama da osvoja. U tim kolektivnim sportima kolektiv treba da bude vrhunski. Mi zato nismo uzeli, bez obzira što su to pojedinci ne znam kakvi, jednostavno mi nemamo tim. I to je poenta priče i radi se na tome da mi to nemamo i dok se taj sistem ne promeni, ja mislim da nama neće biti bolje. Da se setimo samo eto tih 90-ih, 80-ih, kako hoće, 70-ih, kad su bili prvaci sveta, tu je uvek tim dolazi od izražaja i pojedinac koji može da otkoči. Da li je to u jednom trenutku, ne znam, Sale Đorđević ili, ne znam, Sale Obradović, ali u svakom slučaju to su, kako se zove, to su neki pojedinci koji su rešavali stvari, nekad je u nekim situacijama bio Danilović, nekad Divac i tako dalje, tako da... Da ih ja sad ne spominjem, to je sad od ovih novih, da ih sad ne spominjem sve poimence, ali mislim da je nama problem što mi nemamo tip. Znači mi nemamo petorku koja je uigrana, koja jednostavno diše kao jedan, koja živi kao jedan i da se sve zna šta ko radi. Ali individualno ti ne možeš da uigraš. Znači Denver se taj sve, on je 8 godina tako u Denveru, njima je trebalo 8 godina da se uigraju da bi postali prvaci NBA. Znači ne može se uigrati za jednu sezonu, za mjesec dana priprema ti da uigraš reprezentaciju da ona bude prvog sveta. Mislim da je to nerealno, ali samo sam teo spomenem, simpatično mi je kako će, ako ne budemo prvaci, svi da ga pljuju, danas ga svi hvale, ono će da ga pljuju, eto, nisi hteo da igraš, a zapravo ne razumijući ono što mi stalno govorimo, sistem je taj koji nešto stvara ili ruši. I jednostavno, ja bih sad spomenuo da kažem. Suma da ti kažem, povuče me da ti kažem, ali mislim da je zanimljivo. Ja sam juče, prekjuče, a to ne slušam, slučajno mi nadesilo se da sam gledao kratku izjavu selektorke ženske košarkaške reprezentacije, jer se Majković ona prezive, je li tako? Pazi, šta je zanimljivo? Zanimljivo je da je ona ranije, to nije ni važno, ali ipak davala izjava da podržava predsjednika, jer je valjda predsjednik tu dao malo para za pripreme i tako dalje, i ona se zahvalila predsjedniku i ta košarkaška naša ženska reprezentacija čak i njemu dala dres i tako dalje. I onda je sada bila njena izjava povodom ovog prvenstva da mi idemo da branimo titulu, jel tako, prvaka sveta, jel tako? I onda na moje iznenađenje, pazi, na moje ona iznenađenje, ona ovako izjavi, kaže, otprilike onako kulturno, bit će teško, ima tu mnogo jakih ekipa, daćemo sve od sebe i tako dalje, imamo dobre košarkašice, a onda kaže, pazi, onda kaže, ali kaže, tragično je u kom je stanju naša klupska srpska košarka, kaže, u raspadu.
u raspadu i liga i takmičenje. Mi imamo, znači, vrlo zanimljivu situaciju da imamo devojke koje igraju majstorski i koje su prvaci sveta, a imamo domaće prvenstvo klubsko koje u raspadu, klubovi nemaju pare da putuju na utakmice, ne zna se ni kad počinje ni završava prvenstvo, ne mogu klubove da skupe, jedan potpuni raspad sistema. I onda što ti kažeš, ako mi sad postanemo, daj Bože, ponovo prvaci sveta u košarci, onda će da se javi Ana Brnabić pa da kaže, eto, tu je država koja je stvorila, eto, da imamo prvake sveta, ta država nije mogla da stvori da postoji liga košarkaška ovdje ženska, nije to uspjela da napravi, nego je to uništila. I što ti kažeš, ovi uspjesi koje mi imamo gore sportski, to su samo uspjesi talentovanih pojedinaca koji tome mogu da zahvale sebi, svojim roditeljima, valjda, koji su ih gurali i svom talentu, a nažalost ni malo ovoj lopovskoj državi, koji nikad nisu ni malo tu učinili nešto da im pomognu. Ali eto, sreća je bilo i Bog je dao da napravimo taj uspjeh, ali ovi tu njihove zasluge nema ni malo. Ja bih samo za kraj, kad sam već to spomenuo, rekao dve stvari. Prvo, evo, kristidljivo pomalo se priča o poplavama, poplave prave haos po Srbiji i vidim da je to jedna relativno zabranjena tema, ali prosto nisu mogli da očute ovo rušenje mosta u Adranima. Srbija je poplavljena. Ja sam prošle nedelje prošao kroz jedno selo ovdje u okolini Beograda koje je bilo poplavljeno, mislim, selo u ravnici, što je mene bilo fascinantno, nije se ništa izgledalo, te kiše i tako dalje. Jednostavno ta se voda nakupila i to je sve bilo poplavljeno, to je bilo strašno za vidjeti, a to je na 5 minuta vožnje iz Beograda, ništa se o tome spomenulo nije. Cijela Srbija je opet poplavljena, opet imamo te čudne oblake koje nas obasipaju kao i 2014. godine. I ja bih želeo da spomenemo prosto to da dok mi se do ovo pričamo, gomila ljudi u strašnim problemima, jednostavno u trenutku se od te stihije koja se zaista stvori, kiša koja padne, recimo ja sam prisustvovao prošle nedelje, ovdje je krenuo jak grad i to je trajalo možda pola minuta, onda je krenula kiša onako nevjerovatna, da je padalo još jedno 15-20 minuta, ko zna šta bi bilo i ovdje kod mene, ali Bogu hvala nije, ali na nekim drugim mjestima očigledno je to bilo, padalo je više i bilo je dovoljno da se sela, kažem, u ravnici budu poplavljena, što je meni zaista nevjerovatno. A druga priča je, i priča za kraj, opet da spomenemo, Milovan Brkić 13. dan već štrajkuje, odnosno 7. dan ili 10. štrajkuje glađu, 13 kg je oslabio, niko se ne, kako da kažemo, uzbuđuje oko toga, danas je bio ispred centralnog zatvora neki protest, onako možda 10-20 ljudi se skupilo, bilo je tu par zanimljivih lica, možete pogledati na kanalima koji su to izvještavali. U stvari, koliko ja znam, jedini kanal koji te izveštavao je opet Media Group, 011. I jednostavno opet dolazimo do toga da jedan čovjek štrajkuje glađu, da je jedan novinar zbog svog pisanja, kako da kažem, zbog onoga što je rekao, a nije, znači, apostrofirao. To je ono čuveno pitanje, znaš, kad je izašao, posle razgovora sa Staljinom, izašao je, čini mi se, maršal Žukov i rekao je taj brkati kreten, ili taj brkati idiot, i onda je ušao unutra i rekao, znate, druže Staline, šta je rekao taj brkati idiot, kao vratite ga nazad, i se vratio i kaže, šta ste vi to rekli, kao brkati idiot, na koga ste mislili, pa kaže, pa na Hitlera, naravno, kao, i onda se krenuo prema čuvaru i rekao, na koga si ti mislio, znaš. Tako da i brka, taj čuvar je naravno završio u logoru i već kako to biva. Brka zaista nije apostrofirao lično i na osnovu zaista izmišljenih nekih, kada se pročitate taj transkript tog teksta, šta je on rekao i tako dalje, čovjek, novinar je, nema razloga, eto, stari čovjek, bolestan, zaista bi trebalo da se obrati pažnje na to. Ja znam da on nije tako popularan medijski, da ga i jednim i drugim medijskim, što mainstream, što ovim alternativnim spominju, ali eto, meni je iskreno žao tog čovjeka koji je borac, koji je disident još od Titovog vremena. Mislim da ljudi takvog tipa, znači ti telali koji skreću pažnju na neke nepravilnosti, treba svako društvo da ima. Znači sad, Bože moj, što on nije
pristalica vlasti, to je prosto njegov karakter i to je tako, znači jednostavno neko se rodi i bude večita opozicija, ovaj, ne trebamo zbog toga zamerati, mislim da treba poštovati svačiji stav, ovaj, tako da jednostavno još jednom pravda za Brku, pustite Brku, nema razloga da te čovjek umre ili da ti još više oboli samo zato što neko misli da je on pozvao nekoga na da kažem, na neku kako da, revoluciju ili ne znam šta, prosto to je čovjek koga treba, zaista treba mu pomoći, stariji je čovjek i treba mu pomoći i taj tabloid i Brkić treba da postoji, bez obzira što se neko ne slaže s njegovom pričom ili misli ovo ili ono, znači opet kažem, ljudi koji skreću pažnju na nepravilnosti u svakom društvu su poželjni. E, sad dešava se da mi takve ljude sklanjamo, da od nekakvih polurežimskih igrača pravimo žrtve i tako dalje, to je sad nešto drugo, ali eto kažem, pravda za Brku i jednostavno još jednom poziv na kraju i na, da se ono što se radi, eto i što se preti nekim ljudima, njihovoj deci i porodicama, mislim da to stvarno nije u redu i to ne treba da se radi. Znači, bez obzira, opet kažem, na političke stavove, to da zanemarimo, ali ne treba ugrožavati ni život porodice, pogotovo dece, niti lični život, kao što u slučaju gospodina Milovana Brkića, nikome, bez obzira što se možda ne slažeš ili slažeš sa njegovim političkim stavom, mislim da je to civilizacijski doprinos. Znači, toliko možemo kao zemlja Srbija, koja je uvek još u 19. veku bila zemlja slobodnih ljudi, treba da se vratimo toj dobroj tradiciji, jednostavno da pustimo da čovjek koji ne čini ništa, ali jednostavno da nešto napravi loše, ali tako, ali jednostavno iznosi svoj stav, treba ga pustiti da priča. Na kraju krajeva, kod vas tamo ima onaj čuveni Hyde Park, ne možda izvidiš kapljuč koga hoćeš bez ikakve, kako da kažem, bez ikakve sankcije. Sad, ako počnemo da gušimo te slobode, danas su došli po Brku, sutra će doći po tebe i mene, a onda kada budu dolazili po sve one ostale, neće imati ko da ih vrati. Ja mislim, Nenade, da je red da ja kao gost završim ovu emisiju i završio bi, znači, ovom što ti kažeš malo produženo, sloboda i pravda za Brku.